moje cilj je bio, kad sam se vratio u ovom zemlju, da ovom narodu ispričam istinu. Onog trenutka kad znate istinu, na vama je da li ćete da budete robovi i dalje, i stoka kako vas tretiraju i ponašaju se prema vama, ili ćete biti stare srpska plemena koja su bila dostojna cele te Evrope. To su ono što treba da znam. Svi smo čuli danas probleme koje su vezane za pravosuđe i tužilaštvo, odnosno 90% problema je vezano za to. Ti problemi, ako mi ništa ne uradimo, će trajati narednih 100 godina, odnosno kad Srbije i Srba više ne bude bilo. Šta je uzrok svih problema? Malo pre nastanka DOS-a je napravljen dogovor u Budimpešti o 25 tačaka, 20 tačaka su korektne za ovu zemlju i za ovaj narod, a 5 označavaju nestanak srpskog naroda i srpske države. Znači, to je najbitnija stvar što svi mora da shvatite da bi mogli da se borite. Kojih je tih 5 veleizdajničkih tačaka? Prva tačka je držati narod na rubu socijalne i ekonomske egzistencije. To vam je uzrok svih problema, to vam je današnjica i to vam je ono što nas čeka, ako ništa ne uradimo. Druga tačka je da, ali je vezana za prvu, da se sve finansije ustupaju međunarodnim organizacijama, međunarodnim bankama, odnosno subjektima koji su zaživeli u ovoj zemlji, od tih Raiffeisena i tako, koje su u većini slučajeva franšize tih banaka, a kapital je pozadinski od političara iz razdoblja od 88. do 2000. Treća tačka je odbrambeni sistem ove zemlje, gde su podeljeni resori Britancima vojska, Nemcima javna bezbednost, Amerikancima BIA, odnosno UDBA, koja je prerasla u BIA upravo zbog toga. Znači, mi živimo u vremenu kada država Srbija od jednog ozbiljnog sistema, respektabilnog, je prerasla u antisistem, čije rezultate sad vidimo na delu. To je uzrok svih problema. Država je bogata sa ogromnim brojem problema koje su posledice. Naš je zadatak da iskorenimo uzroke. Uklanjanjem posledica nikad nećemo ukloniti uzroke. To je isto kao u lošoj firmi. Ako je loš menadžment, mi ćemo raspravljati rezultatima, a nikad nećemo raspravljati kako je došlo do tih loših rezultata. Naš je cilj da ovu izdajničku vladu, ovu nesposobnu vladu, joj se zahvalimo na njenim uslugama, da dođu ljudi koji će ovu zemlju povesti stazama progresa. Nama dvije osnovne stvari nedostaju. To je razvoj i zapošljavanje. Mi se možemo tužiti, suditi po principu kadija te tuži, kadija te sudi i oni će to maksimalno raditi sve dotle dok mogu mogu. Zašto? Jer imaju takve naloge novog svjetskog poretka da ovu zemlju potpuno bace kao opšak od cigareta, da je svedu na koloniju. I oni to veoma uspješno rade. Naš je zadatak da obezbijedimo održivi integralni razvoj. Moramo obezbijediti velike sisteme, a veliki sistemi će se granati na male sisteme, jer mali sistemi ne mogu da obezbijede tri osnovne funkcije, marketing, kvalitet i razvoj, jer su to skupe funkcije. Znači, ovaj menadžment, ova država, ova vlada nema 6 elementarnih funkcija, nije u stanju da ispoštuje. To je funkciju planiranja, funkciju predviđanja, funkciju organizovanja, funkciju kadrovanja, funkciju upravljanja i funkciju kontrole. Ona je izgubila funkciju kontrole onog momenta kad je služba državnog knjigovodstva prešla u ruke komercijalnih banaka. Može da se radi, uzmi, ago, koliko ti drago, i samo se folira, raspravlja se o brojnim posljedicama, isto oko bolesniku koji je obolio od raznih bolesti i da konstatujemo umro je od srca, a ne znamo koji je. Znači, naš je zadatak da hitno idemo među narod i da narodu objašnjavamo kakav je naš program u domenu industrije, u domenu poljoprivrede, u domenu energetike, u domenu zaštite životne turizma, zaštite životne sredine, u domenu turizma. Mi govorimo o razvoju sela, pa kako ćemo da razvijemo selo? Nismo ništa ponudili. A i moramo tu da uspostavimo sistem
od individualnog poljoprivrednog proizvođača do kombinata i da ima garanciju taj seljak, nego sad konstatuje kako mladi neće da rade. Ljudi idu trbuhom za kruhom. 600.000 ljudi je od 5. oktobra do sada napustilo. Moramo da definišemo konačno šta je 5. oktobar. 5. oktobar je kontrarevolucija koja je zemlju u zadnjih 20 godina doveo u gotovo bezizlazan položaj. Šta se radi? Mijenja se sistem, mijenja se vlast da bi se mogao obezbijeti princip održivog razvoja. Na tome mora da insistira svetlo. Sve ostalo je priča antipriču, jer oni neće ni na jednu stvar da reaguju, jer su pokrili sredstva medija i u medijskom prostoru je apsolutni, a nije ni relativni. Ovo malo informacija što probija, ova nije dovoljno i zato će se morati ići međunarod od sela do sela, od grada do grada, od mesne zajednice do mesne zajednice, da se ljudima ponudi rešenje ovog egzistencijalnog problema. Nama ne treba rat. Nama je rat u miru, jer će nam se omladina iseliti, s napomenom da nam se približava i veliki broj migranata, 625.000 migranata, ogromni broj Roma koji nisu porijeklom iz Srbije, to će nas zapljusnuti i nama ne treba nikakav rat, ne treba nam ništa, mi ćemo nestati sa scene. Nije prvi put u istoriji se desilo da jedna zemlja nestane. Znači, što prije se mora sistemski rješavati problem i pravno, i socijalno, i ekonomski, i tehnološki, i tako dalje, ali razvoj i zapošljavanje. Pokradeno je ovde mnogo para, 120 milijardi eura. Da se vrati 20% tih para uz odgovarajuću državu, znači institucije, mi bi mogli na zelenu granu za 7 godina da obezbijedimo 1.100.000 zaposlenih. Budžet je mali, to su priče za malu djecu iz prostog razloga što su i doprinosi mali. A ove fabrike što pravi Petar Veliki, treba se ozbiljno zamisliti, ja figurativno govorim Petar Veliki, gdje su plate od 200 do 250 eura, nikakvu oni sreću neće donijeti. Ono momenta kad nas budu htjeli potpuno da satru, samo će se povući, jer ništa ovde nisu ni uložili. I zadnji je primer ovog Lidla, u kome se hvale da od 1500 proizvoda, ne znam, 300 je naših proizvoda. Odlično, čestitamo, to je odlično, da se satre naš individualni poljoprivredni proizvođač, uzroci su veoma duboki. Znači, moramo sistemski raditi na svim poljima da bi doveli menadžment koji će ovu zemlju spasti od potpune propasti. Svaka čast ovim pojedinačnim problema, ljudima treba i na to ukazivati da je moguće rješenje svih ovih problema, ali samo sistemski i simultano. Nama, vjerovali ne, ja imam godina 64. Vrijeme nam ističe. Ukoliko se ovako budemo komotno ponašali pod navodnim znacima i ne budemo saznavali znakove pored puta, nećemo dobro proći. Evo vidite šta se dešava i u okruženju. Ovo je velika borba velikih sila. Nismo mi u takvoj situaciji teškoj kao 41. Ali, nažalost, na sredstva medija i ova vlast potpuno nakazuje pričom o finom životu koga nigdje nema. Evo, ja sam imao toliko. Osnovna stvar je osloboditi ovu zemlju. Od čega osloboditi? Od pozicije i opozicije. To je prva i elementarna stvar. Rusi vam posle niza godina jasno stavljaju do znanja. Stojimo iza svake odluke srpskog naroda. Ne srpske države, ne srpske vlasti. Iza srpskog naroda. To je Putin počeo da vam govori od ubistva Olivera Ivanovića. Niko od vas nije obratio pažnju na to. Simbolično, 3 dana pre svojih izbora je u Dumi rekao isto ovo što vam govorim. Rezultanta je odmah bila od strane NATO-a posle 48 sati. Nije njima problem srpska vlast, njima je problem srpski narod. Ne shvataju jadni da je srpski narod bukvalno umro. Od tih farmi do tih nedaća da ne zna kako će sutra preživeti. Sporovi, čuli ste i malo pre, primer vode se po 20-30 godina. Dogod Srbija ne bude slobodna, predmeti će biti vođeni toliko dok ne izumru akteri tih krivičnih dela. Ne znam da ću sve stići da vam kažem, jer mnogo puta pogrešim, jer mislim da narod mnogo više zna nego što zna,
pa ostane nešto nedorečeno. Pričam o iskustvima za okruglim stolovima, iskustva su vezana za neki akademski deo građana gde i oni ne razumeju sve. Pričamo o Novom Sadu gde je najviše bilo profesora prava, sudija, tužilaca i advokata. Ja ne znajući za to optužio sam upravo te pravnike ove zemlje koji se sete da im je problem neki notari, jeste to jedan od problema, ali im nije problem flagrantno kršenje Ustava od 2000. do dana današnjeg. Sve su to problemi gde je stručna javnost trebala da digne glas, oni su zbog notara blokirali ceo sistem 4-5 meseci, više se ne sećam, 6 meseci, a ugrožena njihova prava, njihove dece, pričamo o vakcinama, pričamo o Briselskom sporazumu, pričamo o IPAP sporazumu, o SOFA sporazumu, otimanju dece, sve su to milioni problema, imaju, svakom je svoj problem najveći. Do tog povratka ljudi na selo. Ljudi, to se tendenciozno radi više od 100 godina, odnosno od Berlinskog kongresa, tačnije od Karađorđevića, to je prva izdajnička vlast, pa Tita, pa tako. I problem je uvek Srbi. Interesantno je da, recimo, je srpski seljak uništen odmah posle 45. godine pod plaštom neke industrializacije, pa je lakše ići u fabriku raditi za nešto, nego gajiti stoku, ustajati rano i tako dalje. Seljak je ostao zaštićen i u Hrvatskoj i u Sloveniji, ali Srbiji nije. Zašto? Zato što je srpski seljak branio srpsku državu. Nije ga branio ni taj akademik, ni taj predsednik, ni taj ministar. Za razliku od ovih svih koje sad imamo na sceni, u vreme Nedića bili su za nijansu časni, pa su insistirali da svaka sednica vlade bude okupaciona vlada i na kraju su Nemci prihvatili da se oni tako zovu. A ovo je rušilačka vlada, vlada koja uništava i ovu zemlju i ovaj narod i svi problemi ne mogu da se rešavaju parcijalno, nego svi zajedno. Znači, prva tačka je osloboditi državu. Pa, za ovaj odbor je vrlo teško govoriti uzimajući u obzir trenutno stanje u kom se Srbija nalazi. Zašto? Zato što se u tri slučaja radi o službama bezbednosti, sigurnosti države i građana. Vojska, policija, bezbedonosno-informativna agencija. Kako govoriti o bezbednosti i sigurnosti u okupiranoj zemlji? Pre neki dan je bila diskusija o tome da ako se na Kosovu formira vojska Kosova, onda bi predsednik države trebao da proglasi Kosovo i Metohiju kao okupiranu teritoriju. Ako se ne varam, a evo tu su i kolege iz Ministarstva spoljnih poslova, Ministarstva pravde, ustavna i zakonska dužnost predsednika Republike, ne Aleksandra Vučića, ali i njega, nego svih predsednika od 1999. godine je bila da proglase teritoriju Kosova i Metohije okupiranom teritorijom. O kakvoj vojno-policijsko-bezbedonosnoj situaciji u delu potpuno okupirane teritorije možemo da govorimo? Gde nas ubeđuju, i to nas ne ubeđuju stranci, nego nalažu našim predstavnicima vlasti da nas ubede svojim govorima, svojim nastupima preko sredstava javnog informisanja, da pristanemo na ono što je kolega govorio, da dobijemo nešto. 6% Kosovo i Metohija je 12,3% teritorije Srbije.
evo nek se Francuska odrekne Južne Francuske. Pristajem. Evo nek se Engleska odrekne Wales. Koji uzgled budi i nije njen. Evo neka se Nemačka odrekne Bavarske i Saksonije. Nema problema. Uvedimo taj princip. Ako princip je princip, onda treba da važi za sve, a ne da postoji princip za sve i postoji princip za Srbiju. I princip za Srbe. Dakle, da bi vojska, policija i bezbedonosno informativna agencija radile svoj posao, prvo mora da postoje predstavnici vlasti koji su predstavnici ovoga naroda i ove države. Mi trenutno na vlasti imamo mafiju. Svaka država ima mafiju, ali je naša uspela da ima i svoju državu. Otprilike od vremena Slobodana Miloševića do današnjeg dana ova država i narod nalaze se u spiralnoj nizlaznoj liniji. Svaki dan je gori od sledećeg. I onaj sledeći opet gori od onog prethodnog. U situaciji okupirane države gde je bukvalno od strane NATO pakta okupirano Kosovo i Metohija, a u drugom koraku Srbija, preostali deo Srbije, okupiran od strane mafije, koja izvršava naloge spoljašnjih sila u njihovom interesu, o kakvim mi službama bezbednosti možemo da govorimo u ovom momentu? Ni o kakvim, možemo da govorimo o kapojima koji čuvaju ostale logoraše u koncentracionom logoru Srbije. Sve ovo što su moji prethodnici govorili, naši sagovornici, je slika okupirane države. Je slika naroda u očaju, bezumlju, da je Srbija i srpski narod postao buvljak na kojem se sve može prodati i sve nema vrednost za ovaj narod i za ovu državu, nego samo za mafiju na vlasti. Da bi uopšte bilo kakav bezbedonosni državni sistem funkcionisao, pre svega mora da postoji država. U ovom momentu država Srbija ne postoji ni u jednom svom segmentu, postoji država mafije. To nije država Srbije. Raspravlja se o promeni Ustava. Pre svega našim neprijateljima koji žele da zatru ovaj narod, a da zauzmu ovu teritoriju, smeta naše ime, smeta naše pismo i smeta naša vera. Republika Srbija ne može da se zove Republika Srbija. Republika je oblik uređenja. Može da se zove i zvaće se samo Srbija. Ma koliko to nekome smetalo, zvaće se samo Srbija. Ako nekome smeta, on ima problem i neka ga rešava sa samim sobom. Što se Kosova i Metohije tiče, ceo problem su napravili Amerikanci radi ostvarivanja svog strateškog interesa. Problem treba da rešavaju Amerikanci što se tiče civilnog stanovništva. Svakako kukaju kako i fali malo bele rase u Sjedinjenim Američkim Državama. Neka ono što su zakuvali, srpski narod nikad nije imao ništa protiv Albanaca ili Šiptara ili već kako smo ih istorijski nazivali i oni sami sebe, s tim da nemaju nikakve veze ni sa jednim ni sa drugim nazivom, a pogotovo ne sa orlovima. Onaj ko je napravio to neprijateljstvo, neka lepo primi ljude. Mi nećemo da ratujemo sa njima, nećemo da ih ubijamo,
ni da se ova situacija okrene, jer je nevolju celu napravilo Evropsko-američko savezništvo korporacijskog osvajanja teritorija i ljudi. E pa neka njihove korporacije reše taj problem i bilo bi vrlo dobro da ga reše, jer nama nisu neprijatelji niko od naših sugrađana drugih nacionalnosti, niti naših komšija. Ali jesu oni koji su napravili nesreću i nama i našim komšijama. I to po nama iz odbora treba da bude i osnova naše odbrambene politike, da definišemo tačno koji su nama stvarni neprijatelji, da svoje snage usmerimo prema njima. I to kompletne narodne snage. Druga stvar, u svim ovim strukturama, od ove tri nabrojane, izvršena je negativna selekcija kadrova. Časni i pošteni generali su odstranjeni, časni i pošteni inspektori su odstranjeni, časni i pošteni agenti su odstranjeni. Kako mi možemo govoriti o bezbednosti u ovoj državi ako nam 15 službenika Lenglija, CIA, sedi u sedištu BIA? I to im je baza, malo sam rekao. Kako možemo govoriti o bezbednosti ove države i recimo o rudarstvu, ako odluke u Ministarstvu rudarstva i energetike donosi stranac? Se donosi naš ministar Antić. Pod navodnicima stavljam svakoga onoga naš. Jer nijedan trenutni koji vrši vlast nije naš. Nisu naši ni u tužilaštvu, nisu naši ni u sudu, nisu ni u jednom državnom organu, pa nisu ni u organima bezbednosti. O kakvoj bezbednosti i sigurnosti građana mi možemo da govorimo u okupiranoj zemlji, o kakvoj bezbednosti i sigurnosti građana mi možemo da govorimo ako se konstatuje da preko Srbije prođe najmanje 60 do 80 tona heroina pod nadzorom i pri pomoću službi Republike Srbije. Kad bude Srbija, neće biti pri pomoći državnih organa u narkotrafikantskim poslovima. To je ono što naš odbor zna i u kom pravcu će svakako raditi. Ne može u hranidbenom lancu kriminala na vrhu da stoje ljudi iz policije i bezbednostno-informativne agencije. Ne može da na svadbama i svečanostima vrhunskih narkotrafikanskih kriminalaca dolaze kao gosti direktori i načelnici policije i BIA. Ne možemo da odstranjujemo časne ljude iz tužilaštva, časne ljude iz suda, časne ljude iz svih drugih organa inspekcija, da ne smetaju kriminalcima u istim tim organima, da bi ovi mogli slobodno da rade i da ne zaziru od tih ljudi. Kad prolazimo ulicom i vidimo da neka trojica napadaju i tuku nekog čoveka, pa se okrenemo na drugu stranu jer to nije naša stvar, onda o kakvom miru, javnom miru i bezbednosti mi govorimo? Javni mir i bezbednost činimo mi građani Srbije. Odatle počinje cela priča. Da li smo se mi građani Srbije prepustili mafiji? Ako jeste, zašto? A onda vas sledeće pitam, kad ste već sebe prepustili, zašto prepuštate vašu decu i vaše unuke? I da li imate pravo da ih prepustite, a gledajući ove kriminalce, šta mislite, s kakvim će sutra vaša deca i vaši unuci imati posla? I sa kakvim oblicima obesti će tad raditi ako i mi dopustimo da rade ovo sad? Dakle, bezbednost polazi od nas građana, mi smo ovde u dostojno Srbije odlučili da to više tako ne može i tako neće biti. Kako može postojati mir i bezbednost
ako nam napadaju devojčice po autobusima, a svi ostali putnici mirno to posmatraju? Da li smo zaista do te mere okupirani već i u svojoj glavi? Vi kad vam izbrišu psihičku matricu, setite se recimo atentata na turskog ambasadora, pa kad su građani skočili da hvataju atentatore, mislim da je jedan student i poginuo i jedan je bio ranjen, ali su atentatori bili savladani i uhvaćeni. Onda je postojala druga bezbedonosna kultura, drugo vaspitanje je bilo u ljudima. Kad smo mi to, dragi moji sugrađani, odustali od sebe? I do kad mislimo da odustajemo od sebe? Mi smo ovde odlučili da ne odustajemo i da ćemo se boriti. Prvo mora da se napravi kadrovska politika u svakom organu. Znate, za ovih 30 godina svako se video i koja je vjera i koja je nevjera. I koga možete kupiti i koga ne možete kupiti ni zašto. Imaju oni ljudi koji da im date zemljinu kuglu da je strpaju u guzicu, malo bi im bilo. Prodali bi i oca i majku, nije važno baš ni za puno par. Od takvih mi nećemo imati koristi, ono što je sigurno, a to i predlažemo ostalim odborima, da kad se formira ovo što se planira da se formira, u roku odmah se proglasi vanredno stanje i po potrebi produžava svaka 3 meseca. Znate, rak se ne rešava aspirinima. Rak se, kao i druge teške bolesti, rešava teškim rezovima. Stanje ove države i stanje ovog naroda zahteva teške rezove. Prvo po državnim organima, po institucijama, po privrednim sistemima, a potom i spuštajući se niže po građanskoj, da vidimo ko je učestvovao u veleizdaji zemlje. Svako ko je uzeo pare, a te pare nisu bile njegove, nego su bile naše, a naše pare su pare Republike Srbije, i sve ono što je uništeno u ovom međuvremenu. Kažu da je iz Republike Srbije od 1991. godine do dana današnjega izneto preko 300 milijardi dolara. Jednu trećinu tih para da vratimo, a vratit ćemo preko ovih službi, jer znači sve je zapisano, sve se zna. Sklanjaju oni, cepaju te papire periodično kako koja vlast zameni koju vlast. Međutim, nekih papira za sve to ima. Ima i saznanja, mogu poneki od njih i da umru u međuvremenu prirodnom smrću, ali i za to se zna, pa im ostaju deca i sve ono što su oni nagrabili i oteli od ove zemlje. Službe za održavanje javnog reda i mira ne mogu da funkcionišu dok se ne obračunaju sa svima onima koji su 30 godina otimali budućnost deci i unucima. Ono šta su nama uradili, to je već gotova priča, na to ne mogu ni da nam isplati. Ali za decu i unuke mogu. Sa 100 milijardi Republika Srbija je u roku od 6 meseci Švajcarska. Ali moramo da se obračunamo sa ovima. Tu sam čuo predlog od jednog odbora pravnog 15 godina. Ne može. Doživotna robija i za njih, i za članove uže porodice, prijatelje, kumove i svi koji su učestvovali i kod kojih se zaustavilo ono što je naše. Oni nisu imali milosti prema nama, našem narodu i našoj državi. Mi
nikakve milosti i milosrđa ne možemo pokazati prema onima koji su bili spremni kao ustaše da se napiju naše narodne srpske krvi. To ne ide. I ne može da ide i neće više da ide. Vreme im se prikratilo. A dovoljno ima državnih službenika kojima treba popraviti socijalni položaj, kojima treba dati dodatno ubrzanje, kroz to što će se na rukovodeća mesta postaviti pre svega časni, moralni i stručni. Pošto je vreme kratko i za onu pripremu koju smo trebali da uradimo u odborima, pošto je kratko vreme za ovo, a kratko nam je vreme i za delati, jer smo delati trebali još pre 20 i 30 godina. Ja predlažem, braćo Srbi, u pamet se i napred za Srbiju. Hvala. Da vam iznesem rešenje tih problema. Tog dana, kada ova tužba stupi na snagu, a ona treba do kraja ovog meseca ili do polovine ovog meseca da se podigne optužnica, tog dana taj narod, to treba da nam bude zadatak, taj narod treba da stoji ispred tog tužilaštva. Zašto ispred tužilaštva? Ova krivična dela podrazumevaju po automatizmu automatski pritvor. To su najveća zločinačka dela koja jedna država ima. Ovo je presedan je i u pravu i taj tužilac zaista mora da ima hrabrosti, a hrabrosti će imati onog trenutka kad vidi narod na ulici koji insistira na pravu, vašem pravu, pravu svih vas, jer država počiva na narodu, ne počiva na lažnim političarima koje je iznedrila međunarodna zajednica tog 5. oktobra. Mislim, zato što vidim izlaganja svih vas, a svi ste zajedno krivi, što svima njima niste objasnili šta je uzrok, šta je posledica. Ako mislite, ja ne znam, možda sam naporan, ili možda sve to znate, ne, zbog nečeg drugog. Tajming, Miro, ovog puta nemamo tajming. Moje cilj je bio, kad sam se vratio u ovom zemlju, da ovom narodu ispričam istinu. Onog trenutka kad znate istinu, na vama je da li ćete da budete robovi i dalje i stoka kako vas tretiraju i ponašaju se prema vama, ili ćete biti stare srpska plemena koja su bila dostojna cele te Evrope. To su